Razgovarate sa Stepanovićem. Da. Od njega da krene. Mora da napravi pauzu, dobio neku povredu mišića, na terapijama je. Moramo da vodimo računa da ga sačuvamo. Tako da nije bio u poziciji da igra. Miloš Lukićević ima neku upalu dole i stopala. Tako da nije on nije bio na nivou. Generalno, opet kažem čestitke ekipi i novom kolegi. Sa njihove strane se otvorilo puno toga. Bili ste mu trener, kaže. Tako je. Bilo mi je zadovoljstvo i mnogo mi je drago da igra prvu protiv mene. Već sam se izljubili, ali to je već ad acta. Nama je utakmica ovakvog tipa bila neophodna. Igrači moraju da shvate gde smo i šta smo, da vidimo koliko nam je jedan igrač bitan, pogotovo protiv ekipe koja je fizički dominanta. Očekivao sam konkretniji otpor, iskreno. Nisam zadovoljan, sutra ćemo imati puno toga da ispričamo, tako da... Gospodine Milovanoviću, ja sam vas upoznao i vidim vaš rad i vidim sve, ali ruku na srcu. Ne može košarka bez centra. Dobro, sve je jasno, sve je okej, ali eto, situacija je takva kakva je, mi pokušavamo. Napravit ćemo neki pomak, sigurno, vrlo brzo. Ne, ali ovo je, vidim, i za vas muk. Jeste bilo teško, realno. Pogotovo sad bez tepe. Malo je, da, ovo je tek. Ali, iskreno, evo, prvi put sam rekao, nisam pružio ruku sudijama, smešno je, na kup utakmici se ponašati na taj način prema ekipi koja želi, koja te ugosti, koja želi da ti pokaže nešto. Rekao sam i gospođi delegatici svoje mišljenje. Smešno je, ja sam 40 i neku godinu, 46 godina se bavim košarkom. Moraš da imaš osjećaj ako želiš da se baviš ovim stvarima. Hvala, idemo dalje. Idemo dalje.